Изложба ослікава вековно настојање човека да се без обзира на своју припадност и порекло уметнички и креативно изрази и та остварења као одраз идентитета сачува за генерације које долазе. Изложба која ћемо данас свечано отворити обухвата колекцију штампаних радова једне групе уметника, староседелца австралијског континента, као и узорке пиротских и стапарских чилима. Ова изложба је резултат споразума о сарадњи Општине Пирот са градом Сомбором уз покровителство амбасаде Австралије, а на иницијативу Наледа. Све то у цилју очувања чилимарства и размене искуства у изради и очувању мотива са пиротског и стапарског чилимарства.